Gospodine Lazareviću, završava se polako druga nedelja vaših treninga, priprema, tako da smo nekako u prilici da malo podvučemo liniju i kažemo kako se realizuje plan. Vi ste iskusan trener, neko ko zna šta hoće, tako da sad je pitanje da li se sve to može da i uradi. Tek, jeste zadovoljni ovim što je do sada urađeno? Jasno, što se tiče nekog rada, odnosa igrača prema treningu, onome što smo mi planirali, treba da budem zadovoljan, naravno, ti momci rade maksimum kao i uvek. Ono što se tiče, mi sam zadovoljan, to je pre svega brojem igrača. Ostali smo bez pet igrača u ovom prelaznom roku. Nešto smo doveli, to je realno malo u odnosu na ono što nam treba. Priključili smo opet neke naše igrače iz omladinske škole. Ali generalno za pripremni period ovaj broj igrača s kojima radimo trenutno, a to je onako varira između 16 i 18 je jako jako malo. Ali nadam se da ćemo uspeti u ovom nekom narednom periodu da dovedemo par nekih igrača koji su nam potrebni na određenim pozicijama, da će ovi neki koji su povređeni, imaju neke povrede sitne, da se vrate što pre i da nastavimo da radimo u nekom normalnom Ste ritmu. u neobičnom trenutku između čekića i nakovanja. S obzirom na to da je situacija takva kakva jeste, ne bih se ja tu rukovodio bodovnom razlikom, već sa ukupnom atmosferom u Srpskoj ligi, u ovoj našoj, u prvom delu prvenstva. Uvek kada se nešto radi, postoji energija, postoji želja, postoji onaj takmičarski duh. I sada morate podignete zahteve da se dobro radi bez obzira na situaciju. To je veoma teško, ali nadam se da uspevate. Pa kažem, nemam zaista nikakvu primedbu što se tiče tog rada i nekog odnosa i posvećenosti tih momaka. Ovo što je realnost što se tiče prvenstva, tabele i tako dalje, to je ono što je tako kako je. Mi ne možemo da utičemo na to ništa specijalno, jeste to velika neka bodovna prednost. Mi smo i na prvom sastanku rekli da ćemo probati da igramo maksimum svaku utakmicu, da probamo da osvojimo što veći broj bodova i da vidimo dokle će to da nas dovede. Ono što je sigurno, to je da ćemo da probamo da promovišemo što više od tih nekih mladih igrača, da probamo iz naše škole te neke klince polako da ubacujemo i da ostanemo na nekom onakvom pobedničkom kursu, što kaže Radnički zaslužuje da bude u vrhu uvek. Žao mi je što eto već drugu godinu ne možemo zbog razno raznih okolnosti da se izborimo za to prvo mesto, ali nadam se da ćemo u dogledno vreme i to uspeti. U svakom slučaju, dobro, nisam mogao da to ne pomenem, jer oni koji manje prate, a ukoliko pogledaju ovaj razgovor, trebalo bi da im bude jasno da ćete vi sve učiniti da se sportski dostojanstveno borite, zato se i pripremate, a sve ostalo je van vaših moći. Nadam se da su to i igrači razumeli i da izvršavaju ono što vi postavljate kao cilj. Jeste, oni su momci onako već svesni svega, niko njih ne može da prevari, igrače ne možete da lažete nikad, jer onda ste i vi u problemu. Ja se trudim da opet sve okrenem na stranu nekog rada, njihovog napretka, nečega što smo mi onako svi zajedno ukupno što se zove tim, znači da tako probamo da nastupimo i da tako ćemo jedino uz neki maksimalan naš učinak na terenu, lepu igru, i da oni imaju benefit kao pojedinci, znači da jednog dana i oni, naravno, ko ima te neke veće aspiracije, pogotovo ti mlađi igrači, da naprave neku karijeru, da jednog dana i žive možda od ovog futbala. Sreća je, kažem opet, što imamo tu grupu igrača iskusnih iz Pirota, koji su nosioci svega toga, što su to pravi profesionalci, što ti mlađi igrači imaju od koga da i da uče i da gledaju kako se trenira i kakav odnos ti momci imaju. I onda mi imamo zaista jednu dobru atmosferu u ekipi, generalno unazad ovu drugu već godinu, upravo zbog tih stvari, da smo neke vrednosti koje su onako krucijalne, koje su najvažnije za sportistu, stavili u prvi plan. Upravo tako. Da vi, ovo ne bi trebalo da vas pitam i ne bi trebalo o tome da razgovaramo,
ali makar da polako sejemo i pripremamo za period koji dolazi. Evo i tu neku dugoročnost da vidimo kao cilj. Pa dobro, u principu mi trebamo da gledamo, ovaj, što kažu, na duže staze, zato i pričamo o tim mladim igračima i tako dalje. Ovaj, nadam se da ćemo, kažem, opet uspeti da napravimo neki dugoročni plan, ako je išta moguće ovde napraviti nešto dugoročno, ali generalno ovaj, trebamo tako da razmišljamo, tako svi ozbiljni klubovi razmišljaju. Meni je drago što je ovaj, što smo uspeli da dolaskom i Milana Ćirića na čelo ove omladinske škole pokrenemo neke stvari što se tiče i tog omladinskog našeg pogona i da ćemo ovaj, uzbiljiti tu celu priču neku, jer opet kad imate svoju školu, svoju neku bazu, opet sve ostalo je neka dobra i bolja nadogradnja. A mi ćemo u prvom timu se truditi opet da im pružimo šansu, ono, naravno kako zaslužuju. Ja sam neko ko voli mlade igrače s kojima je radio ceo život i volim da dam šansu mladom igraču, ali samo kad zasluži. Znači, pošto se stalno ovaj, pričaju ovaj, neke priče kako trebaju pirotska deca i tako dalje, to treba u svakom slučaju i uvek će, tako je, ja kažem, ja ću uvek pre da dam šansu detetu iz Pirota koji je kvalitet u odnosu na bilo koga drugog sa strane, ali samo znači ako je kvalitet. Tako da kažem, ovaj, nadam se da ćemo uspeti u tom nekom planu da napravimo nešto u smislu ovaj, da znamo šta su nam neki ciljevi, šta su nam prvi neki targeti, onako, znači da bi pravili neke dugoročne i veće ciljeve, moramo da napravimo i one neke manje mikro ciljeve, ovaj, ali to su već onako neke duže teme, ali kažem, mislim da postoji onako, eto, neka dobra volja ovaj, da to krene, pa nadam se će to biti uspešno. Iluzorno je da vas pitam gde ćete realizovati pripreme. Radnički poodavno nije bio negde vam grada na te zimske pripreme, ali imamo sreće da ovde imate mogućnosti da realizujete plan, imate i halu, imate bazen, imate ovaj teren sa veštačkom travom, imate kej. Jeste, Radnički ima zaista fenomenalne uslove, ne za ovaj rang takmičenja, nego i za viši, znači nadam se da će jednog dana doći i ovaj, realizacija obnove ili već izgradnje ovaj, i našeg stadiona, da se to onako... I hotela, naravno. Da, svega, jer zaista položaj i ti tereni, i hala što ste rekli, teretana, znači to je zaista ovaj, blago ovog grada i Radničkog kao kluba. Ovaj, mi smo već eto, u drugu godinu na terenu sa veštačkom podlogom koja nam omogućava da radimo onako nesmetano. Jeste to za igrače malo izazovnije, pogotovo za ove starije, jer je drugačija podloga, ove podložnje su nekim povredama, jer drugačije je izustavljanje i kretnje na toj podlozi, ali u svakom slučaju ne trebamo da kukamo, bolje i to nego da smo u nekom blatu i da nije ravno, ovako može da se radi, možemo sve da sprovedemo i s te strane treba da budemo zadovoljni. Kakva je dinamika treninga? Pa, radimo 6 puta nedeljno, u smislu ovaj, nedelja je slobodan dan, ali kažem već krećemo sa utakmicama od srede, imamo u toku nedelje i 2 treninga dnevno kad koristimo i teretanu, ovaj, da ne ulazim sad detaljnije u taj neki plan i program priprema, ali ono sve što smo zamislili za sad se, kažem, odvija se metod tog nekog broja koji bi ja volao da je veći, da imamo neke prave onako odnose koje nam trebaju za trening gde nam je onako 20 igrača neophodno, ali kažem, ovaj, sve ostalo teče onako kako treba i za sad smo zadovoljni. Eto, nadam se da ćemo uspeti u nekom narednom periodu i te igrače da dovedemo. Otvaranje sezone 7. jedinstvo Paraćin. Da, 7. počinjemo s odigravanjem prijateljskih utakmica. Prva je protiv jedinstva iz Paraćina i posle imamo ovaj, još 5 utakmica, sve igramo kod nas, sem poslednju protiv Jagodine gde smo gosti. Ovaj, tako da kažem, dovoljan broj utakmica za taj pripremni period, da probamo da u tim utakmicama vidimo dok smo stigli u tom nekom radu, u svim segmentima koje zahteva fudbalska igra, znači od neke osnovnih stvari što se tiče fizičke pripremljenosti i nekih naših zahteva i zadataka što se tiče tehničko-taktičkih stvari. Ovaj, i poenta je svakog tog nekog pripremnog perioda da napredujemo više i da budemo bolji nego što smo bili. Dogovorili smo se da o imenima u tom prvom periodu ne razgovaramo, izvinite komšija, vreda niza, da o tome ne razgovaramo
Nadam se da se polako slažu kockice i da evo možemo da definišemo ko je otišao prvo. Da, nismo pričali o imenima konkretno, jer sam vam rekao da nismo nikog potpisali, ni opet postoji uvijek mogućnost da ti igrači odu na neku drugu adresu, ali kažem generalno ono što smo pričali, za sad smo, što kaže onako, bar na papiru oslabljeni, odlaskom Markovića golmana, odlaskom Antića koji nam je bio bonus igrač iz naše škole, odlaskom Adžibabe koji je bio onako stožer ove dve godine našeg veznog reda, Ristića isto bonusa iz Kragujevca, Bogdanovića koji nam je došao iz Radničkog iz Niša, njega je Radnički prosledio opet u drugi klub, pa svi oni su bili standardni igrači, tako da kažem, i mnogo većim klubima kad fali dva igrača bude problem, ali mi smo za sad doveli opet te neke mlade igrače, igrače žene dokazivanja, došao je taj mali golman Prokopović za ove što mogu već da kažem da su tu naši članovi, koji je bio član Činje 2006. godište, dete koji će onako da bude tu, nadam se, onako neki duži period. On je došao je Čarapić, igrač isto Radničkog iz Niša, koji je bio u Siđeviću pozemljen, isto bonus igrač, on je igrač sredine terena, vezni igrač, došao je Milija Petrović, levi bek iz Vranja. Tako da kažem, to su za sad ta tri igrača, najverovatnije ćemo da potpišemo i Krstić, isto bonus igrača koji je došao iz Duboča, iz Leskovca, on je počeo sa nama da radi, i to su za sad neka, da kažem, ne mogu da kažem još pojačanja, ali to su nam igrači koji su sad tu kod nas, koji rade sa nama, koji su se onako pokazali kao dobri, da li će da budu pojačanja, vidjet ćemo kad krene prvenstvo, ali nadam se da ćemo bar uspeti još dva, tri igrača da dovedemo i svi se nadamo da će i Boža Mančić da se napokon oporavi, da će dobiti zeleno svetlo, što kažu, da počne da radi i da trenira. Uočava se to, vaša orijentacija ka mladim igračima, uz ove koje ste pomenuli, ima tu i naše dece iz podmatka, svi su oni naši, tako da dobro je da se to na neki način uklopa u ovu neku viziju nekog našeg sutra. Da, eto, što se tiče i te naše dece, bilo bi grozno da i njih ne pomenemo, znači s nama je već drugu godinu mali Dimitrijević, što preko je 2006. godište, koji radi s nama, Stojanović, vezni igrač, tu je mali Luka Petrović koji je 2007. godište, mali Rančić iz kadeta smo ga sad prebacili da radi sa nama. Tako da kažem, ima te dece talentovane, ali kojima je zaista potrebno vreme. Svi oni su talentovani onako, ali navikli su da igraju neki dečiji fudbal, a opet, kažem, treba biti pametan i to sve onako dovesti u neki balans i proceniti pravilno kad je vreme za njih. Da ne trebamo nešto da radimo na silu i da ih izgubimo za duži vremenski period, a opet potreba je i svih da imamo te mlade igrače i da oni jednog dana budu neki nosioci, a opet i ako nemaju utakmice, ni to nije dobro. Sreće što oni svi uglavnom imaju pravo da igraju za naše mladince, pa ćemo naravno u zavisnosti od te neke situacije i te neke procene naše kad je vreme za koga i njih da polako ubacujemo u vatru. Iskreno za kraj, pratim vaš rad, poštujem vašu stručnost, vaše karakterne, tako kažem, osobine kao čoveka i neću da vas opterećujem nekim pitanjima koja mogu na bilo koji način da uzdrmaju bilo šta, tako da, eto, to je to. O svim drugim stvarima imam neke svoje stavove koji su nekome oprišni, ali ono što sam želeo to je da ljubitelji fudbala čuju ove osnovne informacije koje su do vas, a sve ostalo, nadam se da će oni što je do njih učiniti da Radnički zaista za godinu ili dve bude tim shodno tradicije, a da vi ponovo kao ranije budete trener ekipe koja igra prvu ligu. Dobro, hvala vam na lepim željama, svi se tome nadamo i najvažnije je da eto, mi budemo onako pošteni prema sebi, prema lopti što kažu i nadam se da će to uvijek da negde se na kraju nagradi.